Da, kako smo na samom početku programa i druženja danas najavili, dakle, govorimo o Dečijoj nedelji. Njima smo posvetili ovaj dan, a tim povodom naša gošća ovoga jutra je i Jelena Antić, profesor razredne nastave u osnovnoj školi Sveti Sava u Boru. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, Dečija nedelja punom parom se realizuje ne samo u Boru, u svim gradovima u Srbiji. To su naši gledalci imali prilike malo pre da čuju kako to organizuju učenici i učitelji u osnovnoj školi Stevan Mokranjac u Kobišnici. Ali, naravno, aktivnosti imaju i borske škole, pa evo da kažemo nešto o Dečijoj nedelji na samom početku. Pa evo, za početak da kažemo da se Dečija nedelja u celom svetu, pa eto i kod nas održava i zvanično počinje od 2. oktobra. I tim povodom u stvari želimo na neki način i roditelje i učenike i bake i deke da ne samo upoznamo nego i podsjetimo na prava njihove dece, što su naravno ustanovile i Ujedinjene nacije. Tako da ovogodišnja Dečija nedelja jeste u znaku međugeneracijske saradnje. Pa kažu ono, dobrobit i sreća uže porodice zavise od podrške jedne šire porodice. Dakle, tokom ove Dečije nedelje predviđene su brojne aktivnosti u kojima učestvuju svi učenici naše škole pod sloganom Gradimo mostove među generacijama za radost svakog deteta. Evo, ja bih izdvojila i taj neki program aktivnosti koji naša škola organizuje, onako ukratko. Dakle, ovu Dečiju nedelju smo započeli nekim sportskim igrama pod sloganom U zdravom telu, zdrav duh. Učenici su se kako u matičnoj školi, tako i u našim područnim odeljenjima u Donja Beloj Reci i Tandi u stvari učestvovali u tim sportskim igrama i pokazali jedan veoma visok nivo takmičarskog duha. Dakle, dečijim radovima smo se odazvali i likovnim radionicama koje su organizovali u Narodnoj biblioteci Bor. Organizovali smo i posete muzeju i biblioteci u Donjoj Beloj Reci. Imamo i likovnu radionicu. Dakle, učenici su svojim tim nekim kreativnim crtežima prikazivali šta je to što ih čini srećnima. Iskoristili smo i kreativnu radionicu za stvaranje od prirodnog materijala, dakle stvaranje igračaka iz dečije mašte. Ono što sam posebno htjela da naglasim jeste da su u posetu u područnom odeljenju Donja Bela Reka prisustvovali naš poznati književnik Branko Stevanović i on je učestvovao u toj nekoj književnoj radionici sa decom pod nazivom Razlistani cvetnik. Tom prilikom su stvari učenici imali mogućnost da učestvuju i prikažu svoje umeće u pisanju i dramatizaciji bajke. Dakle, protekla je vrlo lepa saradnja i u tom smislu smo pohvaljeni kako za saradnju, tako i za toplu atmosferu u našoj školi. To je nešto od tih aktivnosti između ostalog, ali ono što zbog čega smo najviše i došli jeste upravo da povodom Dečije nedelje Osnovna škola Sveti Sava organizuje Igre bez granica. Dakle, one će se održati 10. oktobra u 17 časova u maloj sali sportskog centra Bor. Dakle, tu će učestvovati svi učenici naše škole, s tim da nećemo preskočiti ni našu pripremnu predškolsku grupu dece. Dakle, učenici tih mlađih razreda će u stvari sa svojim učiteljima učestvovati u tom takmičarskom delu, dakle u sportskim igrama, dok će učenici viših razreda biti ta neka naša podrška na tribinama, a ujedno i naši animatori. Dakle, u ovakvoj pripremi i organizaciji programa i ovih igara moram reći, učestvovali su nastavnik srpskog jezika Tamara Stošić, kao i profesor razredne nastave područnog odeljenja Donja Bela Reka, gospođa Ivona Antić-Jovanović, i jako je sam bila taj neki koordinator tima. Naravno, ne sam preskočiti ni učitelje koji su nam dali zeleno svetlo da u stvari i ove igre krenu u realizaciju. Dakle, ovim putem jednostavno osnovna škola poziva sve zainteresovane. Voleli bismo da bude ih u višem
broju, naravno tu aludiramo i na decu predškolskog uzrasta, da dođu da nas podrže, jer u stvari cilj je da se družimo i što bolje zabavimo. Da. Evo da pomenemo koje su to igre zastupljene na igrama bez granica. Da, to su igre koje su prilagođene dečjim uzrastima. Dakle, konsultovali smo se i sa vaspitačima i sa učiteljima. Dakle, ništa teško, ali zabavno. Uglavnom su to neke igre koje su iste kada pogledate te igre bez granica, ali sad ako želite da ih nabrajam, imamo i trotinete, imamo i vešanje na žici, deci će se takmičiti loptama i bezbroj drugih, s tim da te igre će biti šarenolike, dakle svaka grupa će imati određenu vrstu igara, tako da neće biti dosadno. Da. Dakle, publika može da svakako prisustvuje ovoj aktivnosti besplatno, tako? Tako je, tako je. Da. A učenici ostalih škola? Svi su pozvani, mi bismo najviše volili da svi dođu, koliki je kapacitet ne znamo, ali nije ni važno, snaći ćemo se. Za kraj samih tih igara, eto, imamo jednu igru iznenađenja kada bismo voljeli da svi u stvari učestvuju, i publika i deca. To je neka igra iznenađenja, eto, koju smo pripremili, za koju niko ne zna. Da, da, tako da se nadamo da će to ispasti onako kako treba. Da, verujemo da će proteći zaista zanimljivo i eto da ćete uobličiti tu dečiju nedelju tom aktivnošću. Ono što je svakako prilika da govorimo o dečijoj nedelji jeste i ono na što se deca često pozivaju kod kuće, a to jesu dečija prava. I, međutim, tu često zanemare onu drugu stavku, dečije obaveze. Ogluše se o nju, pa evo da i decija i odraslima, jel, još jednom ih podsjetimo, koja su to dečija prava i dečije obaveze? A dečijih prava ima, boga mi, mnogo. I više, ostalima, koliko da, manje dece, koliko više prava. Jel? Eto, izdvojit ćemo, na primjer, slobodu misli, osjećanja, veroispovesti. Međutim, sva ta prava mogu se u stvari obraditi na radionicama koje držimo na građanskom vaspitanju. Dakle, to su neke situacije svakodnevne. Dakle, ne moraju se samo raditi na radionicama, već i u školi u određenim situacijama. Dakle, upravo jesu ta prava, ali pored prava, koje su tvoje obaveze. Dakle, sve se to radi u okviru škole i to je jedna normalna stvar koja ima taj neki svoj kontinuitet. Da. Od pre par godina uvedeno je, pa boga mi, ima i decenija, ako ne i više, uvedeno je građansko vaspitanje i to je nastava koja praktično ukazuje na sva ta dečija prava i dečija obaveze. To je u principu naš izborni predmet, ali ima dosta obavezan zainteresovanih. Da. Tako da, opet kažem, ne svodi se sve samo, eto, građansko vaspitanje, sve je to nekako u okviru škole i uvek u svakoj situaciji to se primenjuje. Dakle, bilo građansko u pitanju ili imali odmor. Da. Tako da, eto, što se toga tiče. Da, koliko su deca voljna da sarađuju i u okviru nastave građanskog vaspitanja i naravno u ovakvim aktivnostima koje škola organizuje, a njima u časti, jel? Pa, deca su deca, da se razumemo. Vole sve što je novo, što je drugačije, što ih pokreće, tako da imamo vrlo lepu saradnju i njihovu spremnost i na promene i na novine, tako da za sada se ne žalimo što se toga tiče. Da. Verujemo da će se i na završnoj manifestaciji, jel tako, Igre bez granica u utorak, rekao ste, 10. Da, u 17 časova. U 17 časova u sportskom centru. Tako je. Da. Okupiti zaista mnogo mališana i da će biti veselo. Kakvi su planovi dalje? Pa, boga mi, nestajemo. Dakle, radit ćemo i kreativne radionice sa predškolskim grupama. To je nešto što je podobavezno. Naša škola već tradicionalno godinama unazad organizuje novogodišnje i uskršnje vašare, tako da bit će tu pregršt aktivnosti za koje ćete vi naravno biti obavešteni. I vi ste pozvani naravno da nas propratite i da se družite sa nama, tako da mi nestajemo. Da. Hvala. Pa eto, sve u interesu naših najmlađih, kako bi se, jel, ne samo edukovali, već i zdravo razvijali i u fizičkom i u psihičkom smislu. Da. Hvala vam, Jelena, što ste bili gost ovoga jutra. Hvala vama. Puno uspeha u realizaciji daljih aktivnosti. Nadamo se da ćemo uspeti, da. Da, i da će
Igre bez granica zaista ostvariti svoj cilj. Evo, krećemo i nestajemo. Tako je. Hvala još jednom. Naravno, pozdrav svim prosvetnim radnicima.